Vidiš se na video, kažete mi vidite prošlo da našem vlog i danas je tu sa mnom. Dorotea, nisam pretjeli. Da. Pozdrav za Petru Šlibar, Doroteo Rubil, je li ja? Da. I Paolo Oresković, pozdrav za njih! I Elenu Sedlić. Pozdrav za njih! Želim vam reći za mali meetup koje ćemo raditi. Bićemo baka prasenu gato i ja. Družit ćemo se, vjerojatno će doći sa mnom još jedna moja prijateljica Elena. Družit ćemo se, bit ćemo na Vijušu, u Vijuš dvorani, igrat ćemo zajedno košarku i tako dalje. Nadam se da će doći u što većem broju, tako da očekujem vas. Ako želite saznati kada i to sve, odite link u opisu bakinog videa. Link u opisu bakinog videa kad je vam sve točno objasnio. Ajmo sada preći na vlog! Da, zapratite me svi na TikToku, @luciaurbanosjedan sam. Ako me zapratite sada, značite i kad ću se idući puta i kako ću se idući puta zvati. Yeah. Uglavnom, da, tako ćemo se sad šetati. Ok, idemo sad u preslatke mačke. A vidite je. Joj, se sjatka. Gdje misliš im sjatka? Ja, Pepa. I da, by the way, muško. Upravo je po mene Mija. Našli se moj tuk. I dobro da vas je Mija. Mam briga me. Ne znam da li čuli te mačka prede koliko je, koliko uživa. Seks, ne znam da li se mi lijepo prikazala. Ne znam. Ok, aj drži. Ko? Ne! Ti! Pade mačka! Ok, preslaka je. I da, vjerojatno ću nastavak biti u idućem videu. Tako da, i očekujte slime kolekciju 2! I da, mislim da bi to bilo to za ovaj vlog. I znam, jako je kratak. Ali dobro, očekujte vlog kada budemo igrali žmirke. WTF? To je video, nadam se da vam se video svidio i očekujte kako igramo žmirke. Nadam se da vam se video svidio, ako je obavezno ga lajkajte, šerajte i komentirajte.